sam ljudi, ja sam Šupajri, kao što vidite danas. Ja sam opet bolestan. Da, ljudi, bio sam u školi i onda počela nešto me boli glava, da mi se vrti u glavi, da mi bude bulka i eto. Ljudi, opet sam bolestan, ali mogu da snimam video. Čekajte, da mi padne mikrofon. Inače, i dalje mi ne rade ove slušalice, pa kako se zove, moram koristim ovdje za mikrofon, a ovdje za čujem. Tako da, ostavite like i subscribe da ozdravim. Ja, ljudi, izvinite, znači, stvarno sam Oh my god! Prestala je kiša i sneg, vidi kako je malo pre nije bilo ovoliko snega, ljudi. Oh my god. Ljudi, inače, ako se pitate zašto si imaš video ako si bolestan, znači pretvaraš se, ne kao što ne pretvaram se ljudi, nego cijel video da bi zaboravio na bolest, ali možda pominje, tako da ne znam kako da zaboravim. I ovdje ste, a nije to kvarac. Ljudi, mislim da je prestala kiša, ne čujem je više. What the fuck? Da, jeste, vidite ovo, i ovdje se pojavio led, i ovdje pao sneg, i ovdje, gledajte. Znači, danas će da bude nova sezona. I ostavite like i subscribe, obavezno ljudi, da bi ja ozdravio. 3 sata kasnije. Oh my god, ljudi! WTF? GG, nešto se pojavilo. What? Neko drvo se pojavilo tamo. What the fuck? What? I uništilo ovo za vešticu. Zato se disponala. To jest nije se disponala, nego pobegla jer je vidjela da drvo raste. I drvo poraslo. Oh my god, ljudi, krenula sezona. Da gdje verujem. Ne mogu da verujem. Sve ljudi pod snegom. Šta? I ovdje drveće poraslo. Ne mogu da verujem, ljudi. Šta? I ovo porušilo se. Vjerojatno jer drvo počelo da raste ili tako nešto. Ovdje je sve led. Klizalište. What the fuck? Okej, ljudi. Da idemo mapu. Nešto? Da, ja zaboravio, ovo može se okreći. Dajte ljudi. Oh my god, gledajte. Kao zimska, snežna zona. Nisu bilo tako za Halloween, sad je za sneg. Vidio moj brat što je pravio. Evo, to je ta velika jelka. Ovo će napravimo, evo već imam ideje. Za novu godinu imam napravimo kao ukras. Šta rade ovi villageri ovdje? Aj porušimo ovo da ne bude kao, vidi je srušeno i to. Da ne izgleda tako ružno. Zašto mi se ne čuje Minecraft? What sve? Tako. Ljudi, ostavite like i subscribe. Kako sam se iznenadio? Ja sam mislio samo će pada sneg kao ništa specijalno. I ovdje bi još veštica pobegla kao što? A ono jelka porasla. Nisam očekivao da će ovo te razuradi. Možda? Ja mislim ovo deo drveta kao. To nije. I ovdje. Jo, ljudi, grlo. Otva. Da to delo je od ovog. To je to. Da zatrpam kao da ne bude sad tako rupa. Jo, ljudi. Znači, obavezno ostavite like i subscribe.
Znači sve je snežno, ljudi. Sve. Imam drт, imam. Oh my god. Ja, ne to. Šta je ovo? Jesi Veljko nisi? Šta sad odjednom vidičar ulazi u kuću? Inače, ljudi, ovo je... Ja snimam 20. epizodu. Da, snimam 20. I vjerojatno će ovo što se zadira ovu jelku biti kao teaser. Tako da da. Ja, ljudi. Tako da ne bude kao rupa oko drveta pa kao. Sad treba porasti ovdje snijeg. Ne, what f poraste. What the f poraste? Ne poraste, nego padne. Će još pada snijeg? Mora da mora. Šta da mora? What? Oh my god, da čovjek da verujem. I ta, da kažemo zona, nadam se da će pada kao još, kao, da će još pada snijeg da se širi ta zona, po navodnicima. What f 31, ne. Da. To je moj brat pravio. Znači, jak da verujem, ljudi. Ja sam imao 20. epizodu, sad imam i sjećam ovdje napravim prvu epizodu, kako se prvu epizodu 3. sezone. Ljudi, zapušam mi nos, znači. Da. Ne znam šta da radimo. Imam plan već za novu godinu, imam da ukrasimo u jelku i da čekamo. Možda će bude live, možda. Ostavite like i subscribe. A da istražimo malo bolje. Da, ovdje je late. Da. Da, sneg je došao. A nema Sneška. Sneško umire veliko ovdje, pa zato. Kad je moj brat kopao. Da li je ima ono kad se traži end? Ovdje još, vidite, nema snega jer kako se... Da, evo ga. To je blizu, okej. Nema snega još, nije još pao. Nisam očekivao veliko drvo, ja sam mislio samo sneg. I još ovo jedno vidim drvo. Eto, ljudi. Ako ne očekuješ to neće se... Ne, suprotno. Izvinjam se ljudi što sam čudan, bolestan sam i dalje. Ako ne očekuješ nešto, znači ne očekuješ, šta? A sam ozbiljno, ako ne očekuješ nešto, to će se desiti. Ja nisam očekivao da će veliko drvo da porasti i poraslo. Znači, zašto je veštica pobegla? Izvinite se što moram da kopam ovo, ali ne znam gdje mi je onaj rudnik. Evo ga. Zatrpao mi se rudnik snegom. Ljudi, zatrpao mi se rudnik snegom. Čekajte. Malo da popravim te stvari. To je to tamo, ne? Sad imam, kako se na srpskom, ljudi? Grudve, da. Grudve. Zima. Inače, ja snijam ovo. Ja snijam 22. Da. Mislim da sam to rekao od 20. To jest, ovo je 20, ali da. Da. Znači, snijam 10 dana, ne. Ne znam, ljudi. Mrzim je sad da računam, bolestan sam. Ali da, meni je... Znači, u serveru je pre počela zima, tako da uđite u server i možete igrati 10 dana pre nego što počne sa mnom. I da vidite šta će da bude 10 dana pre. Tako da da. Pa to je to, samo čekam ovdje poraste snijeg i to je to.
Ima se šinice sezone i vidjet ćemo šta će biti sledeće. Vidjet ćemo ljudi. Da. Sada radimo još 2 minuta. A što se ova kuća preklopila, ne znam tako ne boja. Uz ove 2 kuće u sneg. Šta je sad sa farmom, da? Moja farma! Šta će da radimo, ljudi? Znate da ja više neću moći da jedem hleba. Pa ješću kolače. Što bi rekla ona... sad iz istorije, ne znam. Kaže, tvoj narod nema hleba da jede. Pa neki jedu kolače. Ne stvarno, ljudi, šta će jedem? Ribu. Ovo se može peca riba. Gledajte sad. Ne to. Ovo se brzo uništava. Sad ću ja pecam ribu. Boje... Jo, zombi. Nećeš ti mene sad živiš. Ko sam ja? Ja sam nešto player. Evo, hoćete idemo. To je moj čavac, ljudi. Zaledio se, ne mogu da verujem. Ajde ja da spavam, pošto zombi i to. Šta radiš, bre? To je moje. Šta radi ovo? Ovo nije baš prikladno. Pa ljudi, to je to. Znači, sve pod snegom, kao što vidite. Porasao sneg. Ja sam i dalje bolestan, ovo je ista epizoda, ali ću da sjećam u drugu. Kako se zove, porasao veliko drvo. Ja sam ovdje malo proradio da ne bude kao delovi od za veštice i da pašite u sneg i popravit ću to. Napravio sam tamo da pecam ribe, nadam se da će da bude ribe jer ovdje više nema za hranu, tako da. U stvari mogu i tamo za ribe, pa da. Ali da, ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Nadam se da vam se svideo, ostavite like i subscribe i moram da nađem netherite, ljudi. Da mogu još u dijamanti, završila se sezona, mislim. Pa da. Ali teško je naći netherite. Ali da, mi se vidimo u sljedećem videu, ostavite like i subscribe i uživajte u ovoj sezoni. I mi se vidimo u sljedećem videu, čekajte. Koje je vama datum? 1. decembar, za 2 dana, i ako igrate Fortnite, je live event, tako da uđite u live. Vama za 2 dana, meni je za, ne znam, 11 dana. Tako da, ostavite like i subscribe i mi se vidimo u sljedećem videu. I... Ćao! Sezona 3! Oh yeah! Ćao, ljudi, stvarno. Ćao.